Dobar dan. Otvaram četvrtu sednicu Odbora za evropske integracije. Konstatujem da postoji kvorum potreban za rad i odlučivanje. Sednici prisustvuje 10 članova odbora. Pozdravljam predstavnike Ministarstva spoljnih poslova i delegacije Evropske unije u Srbiji. Predlažem da pređemo na usvajanje dnevnog reda. Predlog dnevnog reda ste dobili u sazivu za ovu sednicu. Prva i jedina tačka je predlog odluke o postupku razmatranja predloga pregovaračke pozicije u procesu pregovora o pristupanju Republike Srbije Evropskoj uniji. Da li ima predloga za izmene ili dopune dnevnog reda? Pošto nema, stavljam na glasanje dnevni red, molim vas da pokrenete glasanje. Aha, izvolite, da. Dobro. Konstatujem da je dnevni red jednoglasno usvojen, dakle 10 od 10. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda. Predlog odluke o postupku razmatranja predloga pregovaračke pozicije u procesu pregovora o pristupanju Republike Srbije Evropskoj uniji. Jeste se ulogovali? Dajem reč predsedavajućem radne grupe narodnom poslaniku Laslu Varki. Samo se prijavite za reč, hvala. Izvolite. Hvala. Vrlo kratko, bez namere da prepričavam sam tekst predloga odluke. Dakle, ono što je najvažnija informacija jeste da je radna grupa održala jednu sednicu prošlog petka. Na toj sednici je utvrdila predlog odluke koje se nalazi pred narodnim poslanicima. Ono što je bila naša ključna dilema prilikom utvrđivanja predloga odluke jeste bila povezana sa pitanjem tajnosti, odnosno poverljivosti dokumenata koji će se razmatrati na sednicama i ovog odbora i resornih odbora parlamenta. Ovo imam potrebu da kažem iz razloga, pošto je ovo možda ovako, i politički, a i pravno najinteresantniji i u praksi će se ispostaviti biti i najproblematičniji deo u primeni ove odluke. Radi se o tome da ćemo najverovatnije pregovaračke pozicije vlad dobijati sa oznakom strogo poverljivo, što će nas u značajnoj meri ograničavati u načinu na koji ćemo moći postupati sa tim dokumentima. Iz tog razloga ovaj predlog odluke razrađuje jednu proceduru čiji je cilj da sa jedne strane naravno poštujemo zakon koji se odnosi na zaštitu tajnosti podataka, a sa druge strane da ipak uključimo u postupak utvrđivanja našeg mišljenja što širi krug ljudi. To se pre svega odnosi na nevladin sektor, pa iz tog razloga je predviđena jedna procedura u kojoj bi se svi ti dokumenti koji će nositi oznaku poverljivosti razmatrati na zatvorenoj sednici i ovog odbora, a i ostalih nadležnih odbora parlamenta, ali bi se s ovom odlukom naš odbor obavezao da pre utvrđivanja naše konačne pozicije, odnosno mišljenja ili preporuka, održimo i obavezno konsultacije sa nevladinim organizacijama i to na način da im omogućimo da iznesu svoje mišljenja vezana za određene, za sve praktično, sva pregovaračka poglavlja, ali uz
ograničenje u načinu rukovanja sa onim dokumentima koje ćemo mi dobiti. Dakle, nećemo biti u prilici da predstavimo predlog pregovaračke pozicije vlade, ali ćemo biti u prilici da saslušamo mišljenje nevladinog sektora. Pre svega, na to se odnosi stav 3, tačke 4, dakle, nacionalnog konventa o evropskoj integraciji Srbije, pa bi to bila neka procedura da pokažemo svoju otvorenost, svoju korektnost, ali sa druge strane da jednostavno poštujemo to ograničenje koje će se odnositi na pitanje poverljivosti. Hvala. U redu, hvala. Da li se još neko javlja za reč? Gospođa Čomić. Zahvaljujem. Saglasna sa gospodinom Vargom i mislim da smo našli dobro rešenje i da je dobro obavio posao kao predsednik radne grupe. Ja imam pitanje koje se odnose na tačku 3 i na drugi stav tačke 6. Ako postavim pitanje mi neko objasni u jednoj rečenici da uopšte ne kapiram šta piše, ja ću oćutati. Ali, u tački 3 kaže se da odbor u čijem je delokrugu pitanje iz odgovarajuće pregovaračke pozicije razmatra predlog pregovaračke pozicije u roku od 8 dana od dana prijema predloga i o tome dostavlja izveštaj odboru za evropske integracije. A u tački 6 govori se o rokovima za odbor za evropske integracije, pa ako ne razmotrimo predlog pregovaračke pozicije u roku od 15 dana od dana prijema, smatra se da je prihvatio predlog pregovaračke pozicije u tekstu koji je dostavila vlada. Moje pitanje je kad teče ovih 8 dana i kad teče ovih 15 dana? Od istog trenutka to. Da, izvolite. Mislim, mogu da... Izvolite. Ovako, znači, ono što je naša ideja bila da odredimo jedan rok od 15 dana u kojem parlament mora da sačini svoj stav, na to se odnosi tačka 6, upravo tako, a sa druge strane smo odredili dva roka. Prvi je rok koje mi imamo obavezu da dostavimo onaj dokument koji smo dobili nadležnom odboru, a drugi rok od 8 dana se odnosi na koji rok u kojem taj nadležni odbor mora nama da vrati svoje mišljenje. Pa ako saberemo, pa jedan dan smo ostavili da bismo imali jedan dan da stručne službe sačine ono što na kraju tog procesa moraju, dakle, taj izveštaj i jednostavno da imamo mogućnost da sigurno ispunimo tu obavezu. Možemo odrediti rok od 14 dana, samo smo mislili da je ovako rok od 15 dana ovako logičniji. Gospođa Čomić. Nije meni u pitanju sama dužina trajanja. Može i 2 dana i 2-3 dana. Nego gledam, ajde da idem kroz primer. Urađen skrining za 27. Vlada uradila poziciju. Vlada dostavlja 1. maja 2015. svoju pregovaračku poziciju nama. Je li tako? Da. Mi imamo 8 dana. Mi odmah uključujemo nadležnom odboru. To fali? Ne, znači... Aha. Znači, 1. maja vlada nama dostavi, 1. maja mi dostavimo odboru za zaštitu životne sredine. Oni urade proceduru i imaju 8 dana. 8. dana dostavlja nama i onda mi imamo još 8 dana, da još 5 dana, da, u stvari 5 dana, da uradimo. Aha, dobro, ok, zahvaljujem. Dobro, razjasnili smo. Da li se još neko javlja za reč? Meni iz službe sugerišu da tačka 5 stav 3
tonski snimak, prepis tonskog snimka i da treba ubaciti reč izveštaj i zapisnik sednice odbora, pošto se sačinjava i izveštaj, da bi i izveštaj imao isti stepen tajnosti, da ne bude da izveštaj nema isti stepen tajnosti. Tako da bi ovaj stav glasio tonski snimak, prepis tonskog snimka, izveštaj i zapisnik sednice odbora, kao i akt donet na sednici odbora, imaju isti stepen tajnosti kao i dokument razmatran na sednici odbora. Nadam se da to nije nikakav problem i da može da postane sastavni deo predloga odluke. Ili da glasamo o tome kao... Da, glasamo u celini. Dobro. Svi ste dobili predlog odluke, pošto nemam više prijavljenih diskutanata, stavio bih na glasanje predlog odluke sa malom dopunom koju sam već izneo. Da li ste pokrenuli glasanje? Jesam. Ali... Ali ništa nije registrovano. Jel se vam pojavilo? Jel možete da pomenete? Aha, u redu, u redu. Aha, ne, u redu. U stvari ovo, pošto koleginica nije bila prijavljena. Pa dobro, onda... Pa dobro, ali kad su kraće sednice, da konačno svi vidimo kako funkcioniše i da kada budu duže sednice, to funkcioniše bolje. Imamo svih 13. E sada, ako možete da pokrenete glasanje ponovno. Samo da vidim ja. Sad ću, neću onda dopustiti ponovno. Dobro. Dobro, nije bilo na ekranu, ali... Aha, nisam prijatelj. U redu. Pošto imamo... Dakle, konstatujem da smo većinom glasova od 11 narodnih poslanika, to jest od 12 narodnih poslanika, od kojih je 11 glasalo za i jedan nije glasao, doneli odluku, to jest usvojili odluku o postupku razmatranja predloga pregovaračke pozicije u procesu pregovora o pristupnju Republike Srbije Evropskoj uniji. Sa ovim, pošto smo iscrpili dnevni red, zaključujem 4. sednicu odbora. Hvala vam.